koju ćemo da radimo je Kokju Nage Sudori, znači parter napada Šome Nuči. Na jednu stranu i na drugu stranu. Znači još jedan BRT, parter napada Šome Nuči. Ako sam stajao ovako, i on sad ide korak i seče, moram da izazovem da se on podigne gore. Znači, kad on zamahne, moj pokret je od ozdo, cijelo telo moje ide od ozdo gore. Znači, gledajte, evo da hoću ovako se podmetnem pod mač koji seče. Znači, on kad zamahne, prvi pokret je ovo, od ozdo na gore. Znači, gledajte. I možete da i rukama krenete gore. Ovo sve pravi u partneru osjećaj kao da ga dižete. Isto je i kad sam drugom nogom napred, ovo, kad krene, pa je pravi iskoj. Probajte. Idem na kontra nogu. Ako sam stajao ovako, idem iskorak na kontra nogu. Znači, ili je iskorak, ako stojim ovako, ili je iskorak tamo. Ako sam stajao ovako, iskorak je tamo. E sad, koja je pozicija? Znači, posle ovoga, vaše telo uklizava, ovo je ona noga koja je pravila iskorak, i onda morate da potonete, tako da, kad potonete, morate da ostajete u ovoj poziciji. Znači, ako je kvartar dolazi odavde, morate da ostajete u ovoj poziciji, tako da vaša noga i vaša butina u ovoj poziciji čuva vaša rebra. Znači, nije ovako, pa da zabode koleno u vaše rebro, ili da budete u kontra još gore u poziciji nogu, pa da zabode u vaše rebro koleno. Znači, nije, ovo nije, pa da ne. Ovo nije ovako, jer sad kad zabode koleno u moje rebro, sad imam problem. Ne stojim uopšte pod 90 stepeni u odnosu na njega, ne stojim ovako. Ja sam ostao dalje od njega, sad vidite kako on može kolenima ulazi i udara ovako rabu. Ja prolazim kroz njegovu nogu na ovakav način. Znači, odavde kad uradim ovo, znači, to jest odavde kad uradim ovo, uklizavam i tonem ispod boga. Ja idem sada pored da biste vi videli, a tu u stvari ide, tu u stvari ide i kupi ovu njegovu nogu. Znači, odavde je ovo i ovo. I na drugu stranu je ovo i ovo. Da li vidite kako sam uklizao? Hajde pravi. Dovoljno blizu, ako on ide prebrzo, ne morate da pravite iskorak. Možete posle ovog podizanja gore da uklizate samo cugi jaši. Znači, na ovaj način. Na jednu ili na drugu stranu. Međutim, šta je najbitnije? Da li ulazite korak ili ulazite cugi jaši, najbitnije je da to ne uradite prerano ili prekasno. Šta to znači? Ako uradite prekasno, on vas je posao. Ako uradite prerano, a on stane, on će vas ubiti. Znači, morate da čekate momenat, sad. Vidite, da? O, dajte. Sad. O. Sad. Ja sam sad ušao cugi jaši. Sad. Hajde. Rukama bez veze, parte zamahne, a nije ovako. I onda kao radite nešto. Ovo mora bude impuls koji ga digne. Kad on zamahne, ovo. Znači, gledajte. To je impuls koji ga diže. Neće on da ode gore od toga što vi maknete rukama. Znači, mora bude ovo. A vidite, ja sam sad ušao malo telo, uradio sam jednu drugu tehniku, nisam ga jako udario. Ta tehnika se koristila, ja sam ga, ne, nisam ga udario, pa ja sam se sagao i udario sam ga u ovaj stomak pun mišića. Inače, ramenom se u toj tehnici udara u grudnu kost. Ovde, i ako udarite dovoljno dobro, ako udarite, onda možete prilično da povredite. Naravno, to nemojte da radite.
Ali je to taj pokri, gledaj. Mora sve da ode gore, gledaj. I onda odmah da propadne dole. Ritam nije ovakav, gledaj. Pa dole. Nego je ritam ovakav. Odmah morate propadnete dole. Probajte. Dole, praktično u pravoj liniji. Znači sve što dolazi ispred vas u pravoj liniji može se podvede pod šomen uši. Sve što dolazi sa strane, to je jokomen uči. Naravno, ako je dole, onda je joko baraj, kiri baraj, mini bi. Ali pričam o tome da ovaj šomen uči, gde napadate šomen uči, može i da se smanji. Znači ja mogu napadnem odavde, pa dole, mogu da smanjujem amplitudu podizanja i na kraju praktično mogu napadnem i ovako. To jest, taj šomen uči može se pretvori u cuki ovako ili u cuki ovako. Znači, malo pre ste napadali ovako, sad možete da uđete cuki ovako i cuki ovako, to je sve ispred vas, to može bude šomen uči. Dođite, dođite. Znači, partner napada cuki. Znači, vi biste praktično trebali da napadate kao da ne znate koji će partner tehniku da radi. Znači, on napada mune cuki. Mogu da radim tu tehniku, radim bilo koju tehniku, ne zna koju ću ja tehniku da radim. To što sam ja vama pokazao da vi ovo radite, to je da biste vežbar. On u principu, kad izvodi neki napad, ne bi trebalo da zna koju ću ja tehniku da radim, tada to bude tehnika. E, a vi sada, pošto znate šta partner treba da uradi, onda napadate ovako. E, ja idem cuki, ti radiš tehniku. Vi krećete odmah ovako i budete dole. Znači, zamislite da ja sad računam da će ovde radi ovu tehniku, i ja krenem dole, on ne radi uopšte tu tehniku, nego ovde negde. Da ja sad da radim sa mačem dole. Razumete, jel? Znači, pošto ja ne znam koju tehniku on radi, ja napadam što me muči, ja sam stao sad, nisam skoro dušao, inače bi joj pokupio, i napadam cuki. Razumete, jel? Znači, ja napadam, ja ne razmišljam o tome šta će onda raditi. Samo tako ima svrhe ovo. Ako ja znam da će onda ovde dole. Pa opet. Svaki put ću ja ga presetim. Ako ja znam da će onda ovde sa strane, ću ga napadnem ovako. Ako ja znam da će ovde ovde na drugu stranu, ću ga napadnem ovako, ali ja to ne znam. Normalno, kad je normalna situacija borbe, ja ne znam šta će onda raditi. A sada vežbate i vi treba dok vežbate da napadate jedni druge za tehniku koju vežbate. To znači, ako ga napadam šomen uči, ja ga napadam šomen uči. Ako ga napadam mune cuki, napadam mune cuki. E, a vi ne zaboravite, sad bez obzira što je mune cuki, tek sad morate da odete gore. Jer ako gledate njegov vrh, ne, kad on krene, kad ja krenem gore, taj vrh ode malo gore. Znači on ako je išao pravo, vidite, vrh je uradio malo ovo. To je ono što se dešava u njemu kad ja krenem od ozda. I onda kad on krene, ide kroz njega. Krećete bok partneru, znači partner dolazi odavde. Vi krećete gore, i onda ovako se okrenete bočno, to jest uradite gore i stanete ovako. Sad, bez obzira što ste se vi sagli i tako da je parterova kolena udaraju po vašim rebrima ili po vašoj butini, ako ste uspeli, morate se sagnete da vas butina zaštiti. Ali morate da idete na nogu parteru, na jednu ili na drugu,
onda stojite pod uglom ovakvim, a ne ovakvim u odnosu na partnera. Znači ja sad ne mogu da izmerim ugao da kažem toliko je stepeni, ali morate da budete kao po dijagonali, tako bi rekao. Ovako ili ovako, na jedno. Znači gore, a kroz jednu nogu dijagonala, znači on bi sad tu trebao da nađe sa nogom, da klizne. I na drugu stranu, kad uđete, da se sagnete i ovamo. Ova zadnja noga je podvučena pod vas. Prsti su polusavijeni. Zadnja noga ne stoji ovako. Ako zadnja noga stoji ovako, nekoj namerno i slučajno može vam stane na nogu i da vas povredi. Znači, podvlačite noge pod sebe. Tako da je to. Znači, gore, dole, gore, dole. Tako morate da uđete. A ne okrećite bok ovako, nije ovo. A, postoji način gde okrećete na neki način bok. Ali tada vi morate prođete pored partnera, pa kad potonete, da oba kolena odu na dole. I onda vašim potkolenicama kupite partnerovu nogu. Ili partnerove noge, to će samo staviti. Znači, posle ovoga, ako ne ide kad nozi, nego odem pored, ovde, kad siđe, odavde moj kuk radi ovo i kupim u nogu. Ovako. Razumete, jel? Ali ja to nisam pokazao, zato što njemu je teže da padne i bolele bi ga potkolice. Nisam to pokazao. Znači, ja moram da dođem ovde u ovu poziciju i pošto moje telo prolazi još, ja bi ovih izbijem, ovim. Znači, gledajte, evo on zapne o mene, evo ga ja ovih izbijem, da li izbijem u nogu. Probajte. Partner kad iskuži taj bokem ne može vas dodirne, i onda partner prvo dolazi šume muči na jednu i na drugu stranu, a onda dolazi mune cuki na drugu stranu i kada je pravite dolazi. Ovo sam razmišljen, neću ja idem, što je greška. Ajde, gledajte.